A to što upravo gledate je najnovije dostignuće Ivana Govedarice, koji je napravio haos u kabini i po sebi. Očekujem od Koleta da snimi dolazak Govedarice usinjenog. Ovdje, od ova strana, ova strana. Evo, slikaj. Slikaj. Opet kraća lopta, opet napada Fokina, na kraju srećom bat izgledan sudar sa Linskim. E, ovako izgleda pripreme za uključenje uživo. Stigli smo iza nekih, šta znam, možda 5-7 minuta, viško za koliko, i ide live uključenje. Ma, sve, juče počeo. Da, ali kako smo stigli do ovde, to treba reći, jel? Ajde, kaži. Pa ništa, ono, izgubili smo svaku nadu da stižemo, pošto trka formule za uskoro i petlje nešto oko grada i bili smo zagubljeni 7 puta. Nije veliki grad, čak i mali grad, ali su uličice toliko male, toliko su uske. To je jebeni pakao, mislim, to je pakao. To je juuu. Bip, bip. Ali ne veze, stigli smo, tako da... To tu imamo onaj naš parking, ono našu bespećinu. Stigli smo, ali nikad se ne zna kako neprijatno iznenađenje čeka iza ugla. Tako je, dobro. Tako da, evo, još kamera nije stavljena. Kad se stavi kamera. Jer je najvažnije staviti isto ranac. Prvo do, izvinite. Kamera će lako. Možda. Omeđu vremenu su slučali inače Smice, girlfriend in a coma, tako da... Ajmo. Čekaj, sam otpeo svaku pesmu, ili tako? I otpeo je cviro, brat. I odsvirao i smučio sam ti se, znam. Ne znate ga sam sudio. Ovo je ta platforma gde snijemo, tu još ekipica nekih. Sa druge televizije. Evo ga, to je ta platforma. Nekad igrači ovude izađu sa terena. Kroz ovaj prolaz ovde. Evo tu, tuda naravno prolaze kada idu na svoje mečeve. Onda tuda, kroz prolaz, dođu ovde, na ova vrata. I tamo su im pravo slačionice, a dolaze ovde da daju izjave medijima, odmah kod ove platforme. Da, bili su juče ovde i Neymar i Verratti, to je onako dosta marketički potez, naravno. Monte Carlo je veliki teniski turnir, Djokovic je najbolji tenis sveta, Neymar i Verratti su članovi kluba koji ima najveća svetska imena, verovatno u ovom trenutku, što ih inače čini najvećim klubom, prijenog autora, ali ovde su došli, napravili su cirkus, mogu slobodno reći, pošto je to bila svita oko njih, to su bili telohranitelji, čak mogu reći da je jednako velika zvezda bila supruga Marka Verratija i sve to naravno je sponzorski regulisano, ali svi normalno iskoriste priliku da onako fino i kvalitetno provedu vreme. Vidim se novo kako je malo pimplao loptu sa futbalerima i to su ispratile kamere. Tako da prosto, eto, Monte Carlo je prilika za onako mondensko iskaljivanje besa, ako tako mogu da kažem, one koji to mogu sebi da priješte i jučerašnji slučaj baš bio pravi primjer toga. Evo ga, ovo je naš tunelčić i kabine. Kabina broj 13. Nama to nije baksuzni broj. A mi smo kabinicu pretvorili, gde si viško, u piljaru. A zašto smo kabinicu pretvorili u piljaru? Ne znam. Ne znaš? Vidiš ti neko voće? Evo, u džepovima. Vadi iz džepo. Hoću zdravo da se hranim. Ču voće da jedem, voće da se vrati mrša, da nema ove stomačine. Patrik je tvoj brat, Patrik. Što moj brat? Pa znam da ga gotoviš. Misliš? Pa kažeš da je dobar trener. Pa dobro, to što je dobar trener. Radeš da ga gotovim.
Nosioci, šta liste, šta je to? To je onaj magazin, ili tako? To neki magazin se naši, da, nemam pojma. O, svi su tu Monfils, Conga, nisu nosioci, Fonini. Ti Monfils nisu ne igrači ovde. Ovde pravljeno malo pre, nego što su ovi svi podkazali. Jel ti ga Željko? E, čekaj, Željko... Dugo Željko je. Željko Franulović je osvojio Monte Carlo kad sam ja imao 17 dana. Jel tako, 70? Da. Znači, mora se da kažeš koje godine, ne? A što to, ne mogu da izračunaj da izgugle. E, ja vidi ovo. Znači... Ne moram zatvori, proma je strašno. Da. Izgorela mi faca u kabini, mi gori faca. Znači, evo, kad stavim ovde, lepo vidio. Haos. Moram ovako da se namištam, da mi ne ide u glavu. I ladno, proverio sam u džepovima, ladno se sakrije oće. E, vi kako izgleda ovo maratonog od akademije? Dobro, to je samo deo, naravno. Centralni teren i dva, ima ih još, valjda, 40 terena ukupno. Ali evo i futbalski, vidite koliko je to prostranstvo, čoveč. Ako budemo imali... Hektari, hektari. Ako budemo imali vremena, ovaj, otići ćemo do Moratoglu akademije, da. To ne bi bilo loše. Ne znam kako ćemo nađemo vreme, ali ih ne pravamo. A na drugu stranu, malo tamo, je Pjatijeva akademija. Onom italijanskom delu. I joj da. Mi smo gotov dnevnik, da mogu Koliko da... kilo jabuka, gospodin? To sam ja. A, čao. Prstane, ne prstane. E, evo nas opet, znate već, kako to smo rekli, Le Corner de Colet. Tako. Ili Coletov ćošak. Tako. A drugar Marko je opet sa nama. Ima jednu odličnu anegdotu sada sa terena, pošto je za meč zagrevao Dimitrova. A Dimitrov igra protiv Ducija, a umeđu vremenu si naleteo na Ducija na terenu. Pa da. Ja mu samo rekao, srećno ti za meč, i on mi rekao, izbaci Dimitrova iz udarca. Ja nisam znao, igrao jedan protiv drugog i onda mi malo neprijatno bilo. Mislim, sparingu je sa Dimitrovom, pa nisam znao šta i kako, ali dobro, naravno sam profesionalno odradio, sve sam okej, okay, tako da. Eto, nego... I nisi ga izbacio iz udarca? Ha, nisam. Izbacio sam sebe iz udarca, a njega nisam. Dobro, vidjet ćemo to na meču večera, sada je dobra poraz kroz bila, ali znači ima i toga na turu generalno, onako, pa, znaš? Pa ima zezanje, služi naravno. Služi se svima, a? Pa zezanje je bilo više nego nekako, nešto, dobro, super. Dobro, šta je Grigoru bolje, forehand ili backhand, samo ide, onaj slice lepo uči. Servis mu nešto ne ide, nije servio dobro danas. Tako vidjet ćemo kako bude na meču, ali servis nije nešto bio. Niš, sledeći put slušaj šta ti se priča. Molim? Sledeći put da slušaj šta ti se priča. Pa, Djokovic će izbacim iz udarca i da ga ubacim u udarac, nadam se. E, ajde, vidimo se posle. Paš, ćao. Čere. Džere, Džere proti Kresija ima set i gubi 3-2 drugom. Na 11. smo sada, koja je na samom kraju sveta ovde. I naravno moji nezaobilazni kompanjoni, sa njima na kraj sveta. Ajmo gore, vreme. Ovo neće biti kiše, okej. Ajmo gore, hotel. Ajmo gore, hotel čudani. I ništa, čekamo da završi ovaj Đere pa da uzmemo izjave. Sad, koliko ćemo ostati, nemam pojma, boga mi zavisi od ostalih rezultata. Znate drugih, to je... A? Znate drugih, to je 26. Pa koliko ostanemo, ali... Neprijatno je, baš duva jak vetar. I dosta je hladno. Ovo će biti najhladniji dan. Danas je valjda maksimum nešto 16-17 stepeni će da bude najviše, ali vetar baš duva, onako ozbiljno. I jak. Što se može vidjeti po mojoj frizuri. Mi se pokaži more sad. Evo se, penji sad. Biće vremena. To je precenjeno. Samo Ada, Ada samo. Što ste? Da ste ozbiljni se zebaš? Kupujemo domaći. Ja sam ozbiljan. Pa naravno, samo Ada. Samo Ada. U Gružansko jezero. Sad se zebaš. Ajmo, Aci. Kresi Amber, navijezi njega na francuskom, u Francuzi. Da,
eto, što se tiče ovog meča, sve što znam o tenisu, to sam onako mogao da uzmem i da bacim u more. Bukvalno ceo meč igrao dva prva servisa i ušao u period kada nije grešio taj drugi servis. Jednostavno ništa nisam mogao. U drugom setu, čak na početku, kada me breaknuo, imao seriju gde mi bukvalno zabijao i prvi servis, pa napadao drugi, tako da bilo je baš nezgodno, jako zahtevan meč, pre svega psihički, fizički i ne toliko. Jer ako izgubim svoj servis, onda znam da sam u velikom problemu. Ali drago mi je što sam uspeo da izvučem ovaj meč, ostao sam istrajan u glavi, fokusiran i prelomio kada sam imao priliku u trećem setu. Koliko je smetao vetar, pošto je baš onako na ovoj gornjoj terasi onako izrazito jako duvao, čak i dizao šljaku povremeno? Pa jeste, iskreno nije toliko, nažalost nije bilo previše igre. Jeste onako duvao, ali meni nije toliko smetao danas, imao sam i veće probleme. E sad, malo bih se samo svrnuo na drugi set, pošto si prvi treći rešio onako kako treba. Počelo je brejkom za njega, pa si ti vratio, pa je onda bilo i neki šansi opet za njega da napravi brejk tamo sredinom seta. Koliko to utiče zapravo problematično na igrača da se onda posle takvog izgubljenog drugog seta vrati u trećem? A ti si uspeo to danas odlično da uradiš. Da. A nekako nisam imao baš utisak u drugom setu da sam imao šansu, pa da sam nešto veliko propustio, pa da mi bude toliko teško da se vratim u trećem setu ili dalje budem fokusiran. Bilo je tu nekih mini šansi u tie breaku. Počeo sam mini breakom, onda izgubio dva puta servis i bilo je 6-6 i sve bilo jako Zavili su me sad. Tesno, tako da eto, znao sam da moram da istrajem u trećem setu i uspio sam to i drago. Naredno kolo kada kreću pripreme, odmah ili ideš prvo na oporavak? Pa prvo da vidim protiv koga igram, ali naravno sad moram da odradim oporavak i onda ću malo da se odmorim i onda ima vremena da se spremim za sledeći meč. Laci, hvala ti, puno sreće. A šta je bilo sa tom šljakom kole? Ja sam probao. Napravi screenshot od toga. Hoću. Evo ga, novak protivnik Alejandro Davidović Fokina, momak koji ima 22 godine i koji je jedan interesantan miks nacija, rođen je u blizini Malage u Španiji, tata je Šveđanin, mama je Ruskinja, tako da tečno govori, kako sam kaže, sva tri jezika, ali igra pod zastavom Španije, još uvek nije uspio da osvoji jedan turnir u karijeri, iako je prošle godine imao nekoliko zapaženih rezultata, kada je došao do 32. pozicije, a sada se trenutno nalazi na 46. mesto. Ova sezona za sada nije ni blizu kako Alejandro želi da ide, mnogo poraza u prvim kolima, a kada su u pitanju Mastersi, ovde je zabeležio najbolji rezultat u karijeri, i to je bilo baš prošle godine kada je došao do četvrtfinala, imao je zaista nekoliko sjajnih pobjeda, dobio je De Minora, Berrettinija i Buja, pre nego što je izgubio u četvrtfinalu od Stefanos Tsitsipasa, u stvari predao je Tsitsipasu zbog povrede leve butine, nakon što je izgubio prvi set rezultata 7-5. Ja sam znao da će u ovakvi mečevi uvek prvi na prvi gotovo u godini za mene, prvi na šljaci u ovoj podlozi sa ovakvim vetrom danas protiv specijaliste za šljaku biti izuzetno teški i naporni. Nažalost, potpuno sam pao fizički. To mi se nije puno puta dešavalo u karijeri, ali ne znam, imao sam malo i zdravstvenih problema u proteklih par nedelja. Možda je to uticalo, ne znam, trudio sam se, trenirao sam dosta, ali daleko sam ja od igre koju bi želeo da imam i koju moram da imam ako želim da konkurišem za najveće titule u sportu na ovoj podluzi. Pa to je verovatno zbog te kilometraže koju nemaš u prethodno vreme, dakle potrebni su ti mečevi, zato pod hitno pobjede, tako? Da, pa ovo je podloga koja je vrlo specifična, koja zahteva puno mečeva da biste ušli u neki ritam, da biste pronašli
onaj zalet na terenu koji tražite. Na drugim podlogama trava je pogotovo jako brzo nađete taj ritam, nekako nisu mnogo meče i potrebni, ali šljaka je priča za sebe i to smo videli danas. Eto, mislim, ceo meč je, prosto sam sve vreme jurio rezultat, loše sam igrao, mislim, nešto da kažem, jedino što sam radio, se borio, mislim, trudio se da budem prisutan, da budem optimističan, ali prosto u trećem setu potpuni kolaps posle 2-3 gema, noge ne postoje, tako da u takvim uslovima ne možete da igrate i da pobedite. Pazi, u Beogradu je šljaka i u Beogradu će biti košava možda, tako da... Pa, dobro, šta ćeš, tu je. Hvala ti, puno, mnogo sreće. Hvala, prijatelj. No, I mean, this was about... Ubi, our friend Ubi. Okay. Ubi from Sport Club. From Sport Club. Not too bad. So, I would like to come. And even maybe 3 days. I don't spend not a whole week. Yeah. But, I don't know, I'm not asking you to invite me, but I see... That's just from him too, his brother. I don't think it would be too expensive. It's true that it's not that I cannot afford it. Yeah, but it's different. Onaj, kad je, kaže, jako ono, pravi momak, ono, izlazim 4 sata ujutro, kao hodam kući i kralj mi stane na ruku. Da. A znaš kad muž dolazi kući, daš u 4 ujutro, otvoramo žena, znaš, i joj ga gleda. Pa uđiš da čekaš. Da može? Ne još. Da vidim to. To. Tenisno. Mm-hmm. Mare, ne čestitam, jedan onako brz meč, što je doktor naredio, s obzirom da je jako kasno počelo, 3 veoma duga meča pre toga, tako da si svima zadovoljan što si uspeo, eto, za 66 minuta samo da dobiješ meč. Pa, apsolutno prezadovoljan, jer ovaj meč možda i najbolji tijekom cijele sezone. Od početka do kraja stvarno osjećao se fenomenalno na reternu kretanju, udarci su slušali, čak možda u početku meča i prvi servis je bio najslabiji od cijele igre, tako da u globalu fantastičan meč. Naravno, uz takvog protivnika morate se spremiti bolje i fokus je naravno veći, jer naravno uz tu domaću publiku Joe može krenuti igrati fantastično i on je takav igrač koji igra sa puno emocija i naravno diže publiku, tako da u svakom pogledu fenomenalan meč za mene danas. Da, ti si znao čemu leže opasnost, da je on njegov posljednji meč na Mastersima, da će biti malo specifično, da recaš da je fokusni trenutak i videlo se kako si posle prvog seta bio baš onako, bio si sve vreme što se kaže našpalano kako treba. Je, i shvatio sam naravno da je ključni trenutak u početku drugog seta, ako ga uspijem prelomiti i nastavim sa kontinuitetom, bit će teško njemu da se vrati. Jedna break lopta as u sljedećem gemu 15-40 gdje on igrao također 2 sjajna poena, ali uspio sam zadržati tu mirnoću i eto na 2-2 uspio doći do tog breaka, dupla koja mi je pomogla. Ali u svakom pogledu bilo je zadovoljstvo opet biti s njim na terenu, on je veliki igrač, igrali smo puno puta, čak se sjećam 2007. kad smo se probijali po challengerima, da smo igrali par puta. Ovo puta si izgubio. Da, tako je, ali vratio sam u Queens, kad je bitnije. I stvarno, veliki igrač i puno lijepih uspomena, naravno, i ostavio na terenu, jer naravno, želim mu sve najbolje od Roland Garrosa da dobije pravi oproštaj kakav i zaslužuje. Sada je jedan dug put kući od 2 minute peške prilike, koliko ti treba. I sutra je još dan odmora i onda preko sutra Fritz ili Katarina, mislim da ne treba da te pite koga bi volio više. Pa da, ne treba pitat to, jer je, vidjet ćemo sad, nikad se ne zna, zemljena je sezona, Fritz dolazi iz Houstona, dalek put, također gore drugačija malo zemlja i nikad se ne zna, ovi prvi turniri na zemlji su uvijek nezgodni, tako da ništa, sutra ne znam je li igram parove ili ne, ali svakako malo relaksiraniji dan i da nastavim ovako u dobroj disciplini i fokusu, da sa ovakvom igrom stvarno sam prezadovoljan. Hvala ti, hvala.
Hvala. Hajde, Škić, odmore. Produži, prvi se Dimitrov smanjuje na 5-4. Ovo ste videli, evo, Ivan radi sa centrala, gde dole igraju Funjini i Cicipas, ali Ivan radi odavde. Da, parkuću. Lajevića i, da, Lajevića i... i Dimitrova. Ništa, kratko samo, ja ću dodajem do kraja, a ti mi samo reci, malo je onako dan zbog nogu poraza. A je, ali zato duci, duci, duci i džene. Da. Idemo. Dobro su prošli, pa jesmo malo smori onako isceđeni. Znaš, malo smrknuti, ali dobro, šta da radimo, Novak je najavio da ne očekuje baš previše, tako da... Eto, opet i sa druge strane, uz taj njegov lošiji tenis, da ne komentarišem sad meč taj, i uz njegov lošiji tenis moralo da se poklopi da Davidović Fokino odigra fantastično, ali ti si radio taj meč i mislim da su se te dve kockice složile u stvari da bi ishod bio ovakav. Pa dobro je snaga na kraju, stvarno više nije mogu da stoji čovjek na nogama, ona to je... Bukvalno, to je bilo. Šeta, ali ajde. To što si lepo rekao, Laci, ja. Duci, idemo naprijed. Su prošle reklame? Jesu. Ajde, radi dalje. Da ti ne smetamo. Kada se radi i izveštava sa nekih događaja sportskih, onda je jako važno da vaši sportisti, vaši predstavnici prave dobre rezultate. To je za atmosferu u ekipi, za generalnu energiju i tako dalje, to je mnogo važno. I onda smo se smorili ko bube sad kad je Novak izgubio. Ali dobra stvar je što stvarno, evo, Duci vodi 5-4 serija za prvi set, vidjet ćemo kako će proći. Đere je dobio danas meč, dobro, on je tek dobio prvo kolo, pa ćemo da idemo dalje. Ali generalno, fenomenalno je kada oni guraju do kraja i onda kada Novak ostane tako do Wimbledona, do kraja osvoji ga, to je to onda ono, win-win situacija, onda stvarno svi uživamo. Tako da, ne znam što da vam kažem, vidi ti lift kako su majstori napravili, a? A? Nije baš brz, ali radi. Nema zagledivanja. Evo, ovako izgleda pred kraj dana Monte Carlo i to bi bilo to za danas. Ja imam za sutra jednu super majicu, moram da vam kažem. Spremio sam strašnu majicu. Neću da pričam šta piče, ali adekvatno je trenutku. Uvijem se sutra, ćao.